Ве поздравувам и посакувам Божи благослов. Како тргна работата, почнавме да имаме само гости и ова е трета таква сабота со гости. Веројатно традицијата ќе продолжи. Ако сакате да продолжи. Добро. Но оваа вечер имаме, за разлика од претходните две саботи, дури тројца гости. Од тие тројца ќе зборуваат 2,5. Што значи тоа? Тоа значи дека најавени се тројца да зборуваат, ама третиот рекол дека не мора да зборува. Сега, ако сакате вие он да зборува, ќе зборува. Ќе ве ставиме повторно на гласање. Како и да е, јас би сакал прво да го повикам најстариот од вас тројцата, да му дадеме чест на годините, на службата во минатото и искуството, може така. Па, нека повели најстариот од вас, ја ќе го замолам он самиот да се представи, кој ќе застане на ова место, повели. Не си ми указал прилику да се представим као најмлади сад. Драга моја браќи и сестре, срдачно вас поздравljam и великом Богу захвалjujem за ову прилику и предност да будем заедно sa vama. Не знам колко je godina prošlo, ali ja mislim preko 30 godina kada sam prvi put bio u Skopju, kada se brat Dimić ženio. Kako on je u Prilepu, kako mu beše ime? Jakov, da. I tako da kao kroz maglu mi je ostala slika ove vaše crkve. Znam, u ono vreme bila je crkva puna, sada je nešto manje, ali eto, to je tako na ovoj zemlji. Nekada bude više, nekada manje, ali to ne sme da nas obeshrabri. Moramo ići napred i uz Božju pomoć da radimo povereni posao i zadatak. Ja se zovem Radosav Obradović, dolazim iz Šumadije, živim u Austriji, i u Srbiji, i u Bosni. Evo sada sam na poziv vaše misije došao i u Makedoniju da zajednički se udružimo u propovedanju evanđelja i održavanju molitvenih domova. Tako da danas sam rekao u crkvi gde sam propovedao, to sada kažem i vama, želim da se svi zajedno udružimo. Moramo svi na nebo, moramo svi na ovoj zemlji, tako da to je naš cilj, to je naša misija, da budemo svi jedno Isusu Hristu. I Isus kada se molio, rekao, Oče, hoću da i oni jedno budu kao što smo i mi. Tako da, braći i sestre, to treba da nas stalno motiviše i inspiriše. Šta drugo da vam kažem, ja sam nekada radio kao propovednik, pa onda sam imao prekid, bio je taj rad, bili su neki moji zdravstveni problemi, porodični problemi, svašta se skupljalo, onda sam otišao u Austriju, posle sam dobio poziv da u Bosni budem u našoj zapadnoj oblasti, tamo kao blagajnik oblasti, gradili smo crkve, putovao sam po svetu, sakupljao novac, tako da smo uz Božju pomoć imali velike uspehe, velike radosti, Bogu hvala za to sve. Kazat ću možda ako bude vremena par reči u tom pravcu kako je se sve odvijalo, ali za sve što se događalo i što se događa uvek kažem hvala dragom i velikom Bogu što On sve vodi. Samo sa njim smo silni, bez njega smo ništa. Dok Isus Hristos ide ispred nas, mi možemo da osjećamo veliku zaštitu. Ukoliko mi hoćemo da idemo ispred njega, onda tu je poraz neminovan. Zato uvek zajedno sa Hristom i u Hristovo ime i onda će biti sve u redu. Pošto vreme ide, želeo bi da malo nešto i progovorimo iz Božje reči. Evo samo trenutak da ja pronađem ovo što sam teo. Razmišljao sam šta da vam kažem. Ja već duže vremena
ne duže vremena, ali izvesno vreme nisam držao propovedi, bio sam u nekim trkama, u nekim gužvama, tako da... Opala, gde si? Ovako, volao bi da zajedno sa mnom, ako hoćete, otvorite Evanđelje po Mateju, 16. poglavlje i od 13. do 16. stiha da čitamo. Znači, Matej 16, 13 do 16. A kad dođe Isus u okoline Ćesarije Filipove, pitaše učenike svoje govoreći, ko govore ljudi da je sin čoveči? A oni rekoše, jedni govore da si Jovan Krstitelj, drugi da si Ilija, a drugi Jeremija ili koji od proroka. Reče im Isus, a vi šta mislite ko sam ja? A Simon Petar odgovori i reče, ti si Hristos, sin Boga živoga. Šta mislite, da li je Isus znao šta ljudi govore o njemu, ili je jednostavno hteo da proveri njegove učenike, da vidi i da čuje šta oni misle, da li su oni konačno shvatili. I onda, eto, čuli smo nabrajanje, jedni kažu da si to, drugi da si to, međutim, onaj zadnji odgovor, ti si sin Boga živoga. Verujem da smo i mi, braćo i sestre, shvatili ko je Isus Hristos, da je On sin Božji, da je On naš spasitelj i naš iskupitelj. Pošto je ova moja propoved koju ću malo skratiti, saseći, ići ću malo brže napred i želeo bi da se već sada zadržimo malo na nama. Pošto je Isus postavio pitanje šta govore ljudi ko sam ja, ja sam želeo da postavim sebi pitanje šta govore ljudi ko sam ja, šta govore ljudi ko ste vi. Da li nas ljudi znaju kao neke novoverce? Evo, da god dođemo i tražimo crkvu, ne znaju, adventistička crkva, ali kad kažemo novoverci, subotari, da, to je tamo. Ljudi nas tako znaju. Šta ljudi govore ko smo mi? Da li naš život govori u prilog hrišćanstva? Da li mi sa svojim životom možemo opravdati to divno ime koje nosimo? Hrišćani, Hristovi sledbenici, oni koji slede Hrista. Sledbenik je onaj koji sledi svojega vođu, svojega uzora, svojega ideala i oponaša ga i živi isto kao što je on živeo. I mi kao hrišćani, kao Hristovi sledbenici, trebamo biti slični Isusu Hristu. Hajde da otvorimo ponovo Bibliju, pa da čujemo šta apostol Petar kaže za tebe i za mene. U prvoj poslanici Petrovoj, u 2. glavi, u 9. i 10. stihu ćemo čitati. 1. Petrova, 2. poglavlje, 9. i 10. stih. Kaže apostol Petar, sluga Božji, čovek Božji, onaj koji je živeo zajedno sa Isusom Hristom, sa božanstvom, koji je bio u toj velikoj školi gde je naučio puno i gde mu je Isus dao jedan veliki važan zadatak, jedno veliko zaduženje, on kaže za tebe i za mene ovo. A vi ste izabrani rod, carsko sveštenstvo, sveti narod, narod dobitka, da objavite dobrodjetelji onoga koji vas dozva i stame k čudnome videlu svome, koji nekada ne bijaste narod, a sada ste narod Božiji, koji ne bijaste pomilovani, a sada ste pomilovani. Draga moja braćo i sestre, kaže apostol Petar, sluga Božiji, a vi ste izabrani narod, carsko sveštenstvo, sveštenici Božji na ovoj zemlji. To je vrlo ozbiljno zaduženje, to je jedno časno i veliko ime i mi se moramo pitati da li ga dostojno predstavljamo. Pitanje koje se postavlja meni, da li sam ja carski sveštenik, da li sam ja izabrani rod, da li sam ja zaista deo svetog naroda. Ne znam da li nekada ste sebi
postavili to pitanje? Da li ste odvojili vremena u tom pravcu da razmišljate? Jer, braćo moja, mi nismo jedan klub, mi nismo udruženje dobrih ljudi, mi nismo udruženje poznanika koji imaju zajednički jezik. Mi smo tu da budemo ambasadori Božji na ovoj zemlji. Vi ste ambasadori Božji u Skopju. A vi znate kako jedan ambasador zastupa svoju državu i svoj narod. Vrlo dostojanstveno i časno. Za ambasadora se biraju poverljive osobe, kvalitetne osobe. I mi to treba da budemo. To Isus Hristos očekuje od mene, od tebe, brate i sestro. Bez obzira koliko imaš godina, bez obzira kakvog si obrazovanja, kakvog staleža, ti si ambasador Božji, predstavnik Božji na ovoj zemlji. Šta moj život govori o meni? To je ono što moramo češće sebi postaviti. Kaže duh proroštva, sestra White, u knjizi Odabrana svedočanstva na 272. i 273. strani ćirilice, nama su poverene najsvečanije istine koje su ikada bile poverene smrtnim ljudima da ih objavimo ovome svetu. Bog želi da se proslavi u svome narodu pred očima ovoga sveta. On traži da ga oni koji nose Hristovo ime predstave mislima, rečima i delima. Prema tome, njihove misli moraju biti čiste, a njihove reči plemenite i dostojne njihovog zvanja, da bi na taj način privukli Hristu one koji žive oko njih. I onda jedno drugo pitanje koje postavlja duh proroštva meni i tebi. Braćo moja, ja kada spremam jednu propoved, ja ne spremam drugima, nego prvo sebi. I sebe pitam, da li si ti taj? Da li smeš da to drugima govoriš? Da li smeš drugima gledati u oči? Na jednom mestu se dogodilo, neću da kažem gde, u kom mestu, u kom gradu, imao sam jednu propoved, davno je to bilo, o međuljudskim odnosima. A vi znate, to je problem širom sveta. Bilo gde da se nađete na zemaljskoj kugli, u međuljudskim odnosima dođe tako do škripanja, zahlađenja. I jedna sestra meni na izlazu kaže, ti si, kaže, na mene šicao, tim rečima se izrazila. Možda po tom izrazu možda ćete znati koja teritorija naše bivše Jugoslavije. Kažem, sestro, nisam uopšte na tebe mislio, niti znam, doduše površno sam poznavao tu crkvu, ali znam da je to bila potreba da se kaže, jer to je svugde potrebno da naši odnosi, međuljudski odnosi, budu na jednom nivou. I čujte šta kaže ovde sestra White, pitanje koje postavlja. Brate, sestro, šta činiš za Hrista? Da li nastojiš da budeš blagoslov drugima? Da li tvoje usne govore dobre, tople i ljubazne reči? Da li ulažeš sve napore da za Spasitelja zadobiješ druge ljude? Nismo, braći i sestre, u jednom klubu. Vi znate, jedna porodica gde nema dece, gde nema podmlatka, jednog dana izumire. Naše crkve, ako nemaju nove duše, ako nemaju one koji će doći kao novi, i naša deca, a i ljudi iz sveta, misli da smo onda u jednoj ozbiljnoj i kritičnoj situaciji. Da li ulažeš sve napore da za Spasitelja dobiješ druge ljude? A kako je lepo pridobiti ljude za Hrista? Ja ne znam, sigurno ima među vama, to sam 100% ubeđen, da ima onih koji su doveli nekoga u crkvu, da su doveli nekoga koji je učinio zavet sa Bogom i sada živi kao Božje dete. Da ste pomogli ljudima da se promene. Oni koji su bili alkoholičari, koji su bili možda brze nagle prirode, koji su bili skloni da govore neistinu, da kradu ili slično tome, a zahvaljujući Božje reči i onome što ste vi učinili i doprinili da oni dođu tu, to su postali novi ljudi, divni ljudi. Kada sam ja došao u Niš da radim kao mladi propovednik, onda me jedan slepi brat i njegova supruga odveli su me u Prokuplje. Kaže, ideš sa nama, kaže da te vodimo kod jedne prijateljice. Odveli su me kod jedne prijateljice, ona je bila starija osoba,
nepismena osoba, sve to nije tako strašno. Ona je bila u jednoj teškoj psihičkoj situaciji, jer jedina ćerka koju je imala, ona je odbacila, zaboravila i ona je razmišljala da skoči sa balkona i da izvrši samoubistvo. I onda kada smo mi došli tamo, ja sam je bodrio i hrabrio iz Božje reči i da ne dužim puno, trajao jedno vreme taj proces, ona je imala neku skromnu penzicu, pomoć od države i onda se plašila, pošto eto ljudi svašta pričaju o adventistima, da će izgubiti tu penziju ako bude bila novoverka. Ja joj kažem, teta Nevena, nemoj da se brineš. Kažem, dok sam ja među živima, ja ću se brinuti za tebe ako ti se to dogodi, ali to ti se sigurno neće dogoditi. Ti ćeš biti srećna, ti ćeš biti blagoslovena. I zaista ona se krstila, a onda kao nepismena osoba, ja sam joj kupio jedan kasetofon, u ono vreme su kasete bile vrlo aktuelne i ona je imala propovedi, išla je po komšiluku i pustala je ljudima da slušaju. I onda jednoga dana ona mene odvede u komšiluk kod jedne porodice. To su bili, taj čovjek je bio možda par godina stariji od mene, imao je suprugu i 3 dece. Ja sam se odselio kasnije odatle, bilo je veliko prijateljstvo, ali da li nije imao dovoljno odlučnosti ili šta je bilo, ne znam, glavno imao je neke zdravstvene probleme i on je umro. Sve se tu na tome završilo. Međutim, jednoga, posle više godina kad sam bio u Nišu i propovedao sam, i na izlazu kada sam se pozdravljao sa braćom i sestrama, kaže mi jedan mladi propovednik, kaže, brato Bradović, jel poznaješ, kaže, ovoga mladića? Kaže, ne znam ga. Kaže, to je Dejan iz Prokuplja. A Dejan je bio mali tada, bio mali dečkić. Dejan je završio našu školu, krstio se, završio našu školu, teološku fakultet, to jest oženio se, sada radi u Pirotu kao pastor. Draga moja braća i sestre, kako je divno kada imate svoju duhovnu decu, kada imate taj podmladak. Evo, brat Pera zna, imao sam jednog drugara iz Bosne koji je radio zajedno sa mnom u Austriji u firmi i kada sam jednog dana polazio za Srbiju, on kaže, jel bih hteo da dovedeš otud mojeg brata, on je u ratnoj tamo toj situaciji, u teškim uslovima i on je nekako došao do Srbije, da ga dovedeš malo kod mene. Kažem, nema problema. I kada me je ovaj čovjek nazvao da me pita kada će da putujemo nazad, kada će da putujem nazad, da on krene sa mnom, i kada sam mu ja rekao u nedelju, ujutru, u to i to vreme, da se nađem u Beogradu na železničkoj stanici, i kada sam sa njim završio razgovor i onda kaže, pa što mu ne rekao da će ja u subotu biti u Beogradu u crkvi, pa to je prilika da on dođe u crkvu. Ljudima koji su u nevolji, koji su u ratnoj situaciji, gde se gine, gde se strada, potreban je Hristos i Spasitelj. I toliko mi je bilo žao, međutim u petak veče, on mene zove još jednom, kaže, teo sam samo da utvrdim jel ostaje po našem dogovoru. I onda sam rekao, kažem, odlično da ste se javili, kažem, ostaje tako, međutim ja ću sutra biti u Beogradu i kažem, ako nemate neke obaveze, voleo bi da se vidimo, ja ću biti tu i tu, to je crkva, to je adventistička crkva, bit ću tu i bilo bi mi drago da dođete. Dođe čovek, ali on je bio pun predrasuda, to mi nije tada rekao, to je kasnije pričao, jer tada tamo u Bosni gde su oni živeli, vrlo, nažalost, Satana se trudi na sve načine da nas ocrni. I onda su ljudi pričali da subotari su onakvi, ovakvi, a on je malo bio i sujevaran, u stvari, eto, to je ostalo čovjek intelektualac, ali ipak doza sujeverja. I onda je se on plašio da u garderobu tamo ostavi svoj kaput, svoju jaknu, da mu se ne bi nešto možda uvražalo. Jer tamo su ljudi verovali da treba neki čvorovi da se naprave, da ovo, da ono, jer onda vražanje nema nikakvu silu, nikakav uticaj. Mislim, nama je to smešno, ali šta ćete, eto, mnogi ljudi žive sa tim, da ne kažem, predrasudama, sujeverima. Glavno, on dođe u subotu ujutru, mi se tamo vidimo i onda smo otišli napred u prijateljski razred. Ja sam rekao ovome bratu koji imao pouku, kažete jedan prijatelj, ovaj nije čuo, kaže jedan prijatelj koji je prvi put u našoj crkvi, tako da znaš. I onda je on imao vrlo dobru diskusiju, onda čak i njega uključio i to je bilo jako fino. Sutra dan kada smo putovali za Austriju, ja ništa nisam hteo da budem nametljiv, nego dozvolio sam da on postavlja pitanja.
I on je postavljao pitanje, ja sam odgovarao i tako je bilo jedno ugodno, lepo putovanje. Ja sam mu poklonio neke knjige i taj se čovjek zainteresuje. Doduše, mi smo ga primili, moja supruga, ja, on je kasnije, kad je dolazio drugi put, sa svojom suprugom, pošto mi imamo kuću tamo, 2 meseca je kod nas proveo. Mi smo se trudili da pokažemo jedno hrišćansko življenje. Posle izvesnog vremena krsti se on i krsti se njegova supruga. Posle toga krsti se njegova sestra i njena ćerka. A nedavno, pre par godina, krstio se i njegov stari sin, on je završio medicinu, radi sada u Minhenu kao doktor. Draga moja braća i sestre, gledam te ljude kako su srećni, kako oni vole mene i ja volim njih. To je radost, to je ono što ispunjava. Lepo imati novi auto, lepo imati kuću, lepo imati lepo delo. Svi mi to volimo. I ja to volim i imam, ali to mi ne čini toliku radost kao radost spašavanja ljudi. Hoću da vas upoznam sa jednim čovekom, verujem da ga svi, ne svi, ali mislim posebno mlađi svet čuje za njega, ne želim da i vas starije tu povredim. Čuli ste za Oskara Schindlera? Jeste čuli? Jeste, da. Ko je bio on? Ajde ovako, ja ću vam pročitati, ja sam izvadio neke podatke i kaže za njega ovako. Oskar Schindler rođen je u češkom gradiću Cvitau u bogatoj katoličkoj porodici. Nemački industrijalac koji je spašavao Židove ili Jevreje u Drugom svetskom ratu od mučenja i sigurne smrti u Holokaustu. Tokom rata spasio je više od 1100 Židova od sigurne smrti, tako što ih je zaposlio u svojim tvornicama koje se danas nalaze u Češkoj i Poljskoj. Moguće je da je Schindler u početku bio motivisan novcem, skrivavši bogate židovske industrijalce, no kasnije je štitio svoje radnike bez obzira na cenu. Schindler je u svom životu prošao kroz 3 faze. Prva je bila ta u kojoj ga je interesovao samo novac. Takvi smo mi ljudi. Međutim, druga je bila ta u kojoj je želeo zaraditi novac, spasiti svoje radnike i spasiti sebe. Znači, malo volimo i mi da špekulišemo. Hteli bismo i materijalno, hteli bismo i duhovno, i carstvu zemaljskome i carstvu nebeskome. Ali ne ide. I treća u kojoj je shvatio da ne može ostvariti sve 3 stvari, nego da se mora odlučiti za jednu od te 3. Oskar Schindler je odlučio za najbolje od te 3. Odlučio se za spašavanje svojih radnika. Jednom prilikom je rekao, znao sam ljude koji su radili za mene. Kad znaš ljude, moraš se prema njima odnositi kao prema ljudskim bićima. I u sebi je doneo vrlo važnu odluku, da je spašavanje svojih židovskih radnika važnije od profita. O, draga moja braćo i sestre, kada bismo mi mogli to da shvatimo, da je to najveća vrednost, da je to najvažnije na ovoj zemlji. Žalostno je kada nekada kažemo, pa nemam vremena da idem u misionstvo, nemam vremena da održavam dobre prijateljske odnose sa mojim komšijama, poznanicima, školskim drugovima, radnim kolegama, a to je i tekako bitno i potrebno. Šta se još kaže za Schindlera? A da bi to učinio, nekada je morao davati velike svote novca. Schindler je zapravo potrošio većinu svog bogatstva, isključio je sebe iz bilo kojeg političkog položaja u svojoj državi samo da bi spasio živote svojih židovskih radnika. Schindler je odlikovan u Izraelu kao pravednik među narodima. Dobio je čast da posadi drvo u aveniji pravednih, sahranjeni u Jerusalimu pokraj Sionskih vrata. Draga moja braća i sestre, ovo priznanje odali su ljudi. Istina, on je u židovskom ili jevrejskom, izraelskom narodu velikan, jer se borio za živote Izraeljaca, Židova i Jevreja. Koliko veće, važnije i časnije priznanje je koje daje Gospod, koji će reći jednoga dana tebi i meni, dobri verni slugo, uđi u radost gospodara svojega. Ti si bio taj koji si voleo ljude, ti si bio taj koji si pomagao ljudima, ti si ljudima odneo tu dobru i radosnu vest. O, braćo moje i sestre,
Želeo bi ove večeri da se ovo utisne duboko u misli svih vas koji sedite ovde. Ne samo vi da to znate, nego i ja. I da to najozbiljnije shvatimo i da primenimo u našem životu. Mi moramo sebi da postavimo pitanje šta je za mene u životu najvažnije. Kako mi gledamo naše rođake, naše prijatelje, naše komšije, naše poznanike? Da li gledamo kao božanska stvorenja? Da li gledamo kao ljude koji žive bez nade, bez Boga? A mi smo ti koji poznajemo božanske planove, božanske namere i možemo im pomoći. Ili gledamo možda samo profit, novac. Kako odlikovanje želiš dobiti od Hrista, brate i sestro? Milioni ljudi se danas odlučuju za večnu propast ili za večni život. Bog ima tebe i mene da završimo taj svečani zadatak. Bog je mogao da aktivira milione anđela, ali onda to ne bi bilo to. Mi ćemo biti na novoj zemlji u prisustvu anđela, ali mi treba da budemo u prisustvu ljudi. Mi sada na ovoj zemlji treba da pokažemo da volimo ljude. Na jednom mjestu sestra White kaže ovako: oni koji hoće da hodaju sa jagnjetom kroz večnosti na novoj zemlji, moraju to činiti već sada na ovoj zemlji. Već sada na ovoj zemlji mi treba da sledimo Hrista, njegove naloge, njegova upustva i onda ćemo imati snage da kažemo: dođi Isuse što pre i uzmi nas sebi. Naša je hrišćanska dužnost da pomognemo tim ljudima da donesu te dobre odluke i da se opredele za Hrista. Mi živimo u jednom ozbiljnom vremenu, vrlo ozbiljnom, ne znam koliko ste svesni ozbiljnosti vremena u kojem živimo. Duh proroštva kaže ovako: mi živimo u vreme posletka. Znaci vremena koji se brzo ispunjavaju govore da je Hristov dolazak pred vratima. Dani u kojima živimo su veoma ozbiljni i važni. Duh Božji se postepeno, ali sigurno diže sa zemlje. Stanje u svetu pokazuje da sada dolaze žalosna vremena. Dnevni listovi su puni slutnje o užasnim sudarima u bliskoj budućnosti. Smela razbojništva su česte pojave. Krađe i ubistva su na dnevnom redu. Ljudi zarobljeni od demona ubijaju nemilosrdno žene i decu. Kada kupite novine i otvorite, vidite samo te strahote. Kada uključite televizor, kada bilo s koje strane čujete samo ove tragične vesti. Po velikim gradovima gomile ljudi žive u siromaštvu i bedi, skoro bez hrane, zaklona i odeće. To je citat iz odabranih svjedočanstava, 430 strana. I pitanje moramo da postavimo: da li ove reči imaju nešto zajedničkog sa našim vremenom? Svakako da. To je slika našeg vremena u kojem ti i ja živimo. Međutim, naše ponašanje, naše reči, naša dela treba da svedoče ljudima da smo mi jedan poseban narod, osobit narod, carsko sveštenstvo, Božji ambasadori, oni koji žive u zajednici sa Bogom. Samo sa takvim ljudima Bog može da sarađuje, braćo i sestre. Braćo moja, 100% vernost je potrebna. Pripadnost jednoj verskoj zajednici, da li adventistima, baptistima, metodistima ili bilo kom drugome, ništa ne znači ako iskreno celim svojim bićem ne sledimo Hrista. Ako nemamo totalnu veru i poverenje, izgubljeni smo, sve je zabadava, nemojmo se zavaravati. Ili budimo 100% kako treba, ili ne gubimo vreme ovde. Možda bi bilo bolje biti na nekoj zabavi gde možemo da se proveselimo, jer tragedija će biti izgubiti i ovo zemaljsko uživanje, kako to neki ljudi po znacima navodnika kažu, ili izgubiti večni život. Kakvi su ljudi danas potrebni? Ajde, sad ću da vam pročitam jedan citat. Najveća potreba sveta je potreba za ljudima snalažljivima, ljudi koji se znaju snaći u svakoj situaciji, ljudi koji su spremni, ako treba, i da okrenu istinu samo da bi dobro prošli. Znate, ste čitali ovaj citat? Ne, sigurno da ne, nećete ga pročitati. Najveća potreba sveta je potreba za ljudima
ljudima koji se ne daju ni kupiti ni prodati, ljudima koji su u dubini duše pošteni i časni, ljudima koji se ne boje nazvati greh njegovim pravim imenom, ljudima čija je savest verna dužnosti kao magnetska igla polu, ljudima koji će stajati na strani pravednosti, makar se i nebo srušilo. Amin. Pitamo se gde se nalaze takvi ljudi, na kojim školama, na kojim fakultetima se oni obrazuju. Hajde da idemo i mi tamo. O, draga moja braćo i sestre, kaže dalje duh proroštva, ovo je bio vaspitanje, knjiga vaspitanje, 49. strana, a na strani 50. kaže ovako: takav karakter nije plod slučaja, on se ne može pripisati ličnoj naklonosti ili darovima proviđenja. Plemenit karakter je plod samodiscipline, pokoravanja niže prirode višoj, predanja samoga sebe službi Bogu i bližnjima iz ljubavi. Ne špekulacija, ne interesi. Braćo moja, špekulanti neće daleko doći. Da li sam to ja? Da li je bilo ko među nama? Nemojte me pogrešno shvatati, ja nikada ne upirem prst ni u koga, ali znam da je to nasušna potreba danas u današnjem vremenu. To što vama govorim na drugoj strani. Prema tome, nije nešto da je upereno ili usmereno na vas, nego je ono što je vrlo bitno i važno. I moja je dužnost u ime Hristovo da kažem, a kako će ko da prihvati, to će biti njegova stvar, ali to je neophodno potrebno. Ako želimo posjedovati ovakav karakter, svakoga dana se moramo pokoravati Božoj volji i podvrnuti samodisciplini. Svakoga od nas Bog može upotrebiti za velike poduhvate. Pojedinci su kroz istoriju završili velike stvari. Bog ne radi sa masama, on radi sa pojedincima. To se pokazalo u slučaju Josifa, u slučaju Mojsija, Avrama, Danila, Pavla, mnogih drugih velikana. Zašto i mi ne bismo bili u aleji tih velikana? Zašto i mi ne bismo bili veliki u Božijim očima? Draga moja braćo i sestre, vreme ide i možda je previše otišlo, imao bi još puno toga da vam kažem, ali želim da brat Radenko, brat Melović, i on vam uputi par dobrih reči, ali danas se postavlja jedno pitanje tebi i meni, da li smo spremni da krenemo za Hristos? Hristos kaže, hajde za mnom. Vi znate onom slučaju onog bogatog mladića. Želeo je da bude Isusov sledbenik, ali kada mu je Isus rekao koji su uslovi za to, otišao je žalostan, jer beše vrlo bogat. Zar propasti jednoga dana sa svojim bogatstvom? Znam par nemačkih milijardera koji su zadnjih par godina umrli. Vrlo mladi, ništa novac ništa ne znači, novac ništa ne vredi. Moja pokojna tašta punica bila je poslovan čovjek, i njen muž. Zarađivali su dosta i za nju je novac imao veliku važnost. Ali rano je obolela i jednog dana je rekla, nosite taj novac, ne želim da ga vidim, on za mene nema nikakvu važnost, nikakvu vrednost. Obraćo moje sestre, da li treba da čekamo da nas nađe neka nevolja, da nas nađe bolest, da nas nađe neka tragedija i onda da se trgnemo? Trgnimo se još sada, dok možemo, dok nam Bog daje i zdravlja, i snage, i razuma, da radimo za Hrista. Moja je želja da dobri Gospod pomogne svima nama da budemo celim srcem na Božoj strani. Želim samo da završim ovo naše kraće razmišljanje sa rečima Isusa Navina, koje su zapisane u knjizi Isus Navin u 24. glavi, 15. stih. Verujem da taj stih znate vrlo dobro napamet, ali želim da ga pročitamo iz Božje reči. Knjiga Isusa Navina, 24. poglavlje, 15. stih.
Isus Navin stajao je pred izraelskim narodom. Vi znate da izraelski narod, bar istorija izraelskog naroda, izlazak iz Misira, prolazili su kroz velike turbulencije. Padovi, napredovanja, služit ćemo Gospodu, bit ćemo kako treba, a onda svašta se događalo. Međutim, na jednom takvom važnom, vrlo važnom skupu Isus Navin se obratio narodu i kaže: ako li vam nije drago služiti Gospodu, izaberite sebi danas kome ćete služiti, ili bogove kojima su služili oci vaši s onu stranu reke, ili bogove Amoreja u kojoj zemlji živite, a ja i dom moj služit ćemo Gospodu. Neka to bude iskustvo svih nas, to je moja želja i molitva pred Bogom. Amin. Благодариме на братот Обрадович и за неговата порака. Ако и брат Раденко зборува вака, за перо ќе остане само молитвата. И од молитвата ќе се откажеш. Добро. Не е проблем. Јас не знам дали знаете, меѓутоа братот Обрадович е брат, роден брат на археологот Обрадович, кој што неодамна држеше предавање во нашиот град. И бидејќи имаше желба да биде помлад на почетокот на неговото излагање, сега ќе кажам дека не знам кој од вас двајца е постар, меѓутоа ти си на изглед далеку помлад од него. Добро. Добро. Тогаш брат Раденко, повели сега на тебе ред. Želim sve da vas pozdravim. Ja sam Radenko Melović, dolazim iz crkve Novi Beograd. Možda ste čuli za nju, to je jedna crkva novo osnova, u stvari već 20 godina postojimo, ali održavamo bogosluženja u Zemunu. Zajedno imamo bogosluženja Zemunska i Novobeogradska crkva, tako da upravo ovih dana se borimo da se vratimo na teritoriju Novog Beograda, odakle smo i ponikli, i tu se održava jedan veliki misionski poduhvat. Tu je umešan ili uključen i jedan pastor koji je sa ovog vašeg ovde podneblja, brat Vanja Ivanov, znate ga svi. Tako da, eto, on je pastor u našoj crkvi i mi održavamo jednu lepu seriju predavanja svakog ponedeljka za prijatelji koji dolaze, koji žele da čuju istinu o Bogu, i zaista Bog je to blagoslovio. Imamo negde oko 35 do 40 novih ljudi koji dolaze, slušaju ta predavanja i mi se oduševljavamo sa njima koji dolaze, a vidimo po njihovim licima da se i oni oduševljavaju time što čuju. Ja sam razmišljao šta mogu sad da vam ja kažem, vreme je prošlo, ali pastor reče, kaže, imamo 2 sata još vremena, tako da ja ću kao brat Obradović da ispričam jednu podužu propoved. Šalim se, neću. Ja sam, znate, malo kad razmišljate i imate neku dužnost, gledate kako da to kažete, kako to najbolje ljudima da prezentujete ono što hoćete, ali kad imate malo vremena, ne bih hteo da vas opterećujem, trudio sam se u ovom razmišljanju da to ipak sažmem u nekih, evo, verujem 15 minuta, da to bude jedna poruka sa 2-3 stiha i sa nekoliko, ali vrlo kratkih, jasnih iskustava koja će nam, nadam se, poslužiti da nas ohrabre i da nas povedu putem koji Bog želi da nas vodi. Evo, za početak bih vam pročitao jedan stih koji se nalazi u Rimljanima poslanici. Rimljanima poslanica, 11. poglavlje, apostol Pavle kaže: o dubino bogatstva i premudrosti i razuma Božijega, kako su neispitivi njegovi sudovi i neistraživi njegovi putevi. A prorok Isaija takođe kaže u 55. poglavlju, 8. i 9. stih: jer misli moje nisu vaše misli, niti su vaši putevi moji putevi. Nego koliko su nebesa viša od zemlje, toliko su putevi moji viši od vaših puteva i misli moje od vaših misli. Ja verujem da niko od nas nije ovde slučajno došao. Svako od nas imao neki put koji ga je doveo na ovo mesto.
I ja verujem da je Bog dao taj put. Koliko smo mi svesni i koliko mi čujemo taj Božji glas, to je na svakome od nas da prepozna. Ali, braći i sestre, to Bog nije sakrio od mnogih ljudi kojima je dao takvo iskustvo. I pogledajte Mojsija. Kakav je bio njegov životni put? On je bio tamo pastir, čuvao je stado svom tastu. I odjednom je dobio poziv da izvede Božji narod iz ropstva i da uvede u obećanu zemlju. Znate koji je to put, koji je to izazov bio za jednog čoveka? A onda pogledajte apostola Pavla, koji je progonio hrišćane, osuđivao ih, bio revnitelj na svoj način, a onda kada ga Isus poziva, njegov put menja pravac. Apostol Savle postaje Pavle. On je čuo Božji glas i krenuo je za njim. Zamislite, evo da ne preskočimo, da ne bude samo o muškima da pričamo, ali Mariju. Zamislite jednu ženu, da li ona mogla sanjati da će u utrobi svojoj biti začet Bog, Sin Božji, da će ga ona roditi i doneti na ovaj svet. Zamislite koji je to Božji put sa jednom ženom i ona se prozvala blažena među svim zemljama. Među svim ženama, pardon. Znači, čudni su ti Božji putevi sa ljudima koje Bog bira i koji pristaju da žive po njegovom savjetu. Ovo su iskustva ljudi iz Svetoga pisma, koji su poslušali Božji glas i koji idu Božjim putem. Ali, braćo i sestre, ovo je istina. Ja verujem da svi mi verujemo da je ovo Božja reč koja je istinita. Ali šta je to istina za mene i tebe? Istina je sama koju mi doživimo. Apostol Pavle je doživeo iskustvo, Mojsije je doživeo, Marija je doživela, i mnogi drugi, Isaija, i proroci, Jona. Ali istina postaje istina tek kada ja doživim. To je istina. Ovo je istina na papiru, ali kad ona postane deo mene, to je moja istina. Ili vas. I zato ja svima kažem, postoje neka 3 stupca u našem životu. Bog nam je dao Sveto pismo, istinite primere ljudi, iskustva njihova, koji su prihvatili Boga i promenili svoj životni put, taj put koji su oni imali, i prihvatili su Božji put, put istine, put koji vodi u život. A onda postoje ljudi, rekao, da li su to samo ljudi koji su tada živjeli pa dobijali te pozive da slede Boga? Međutim, i danas postoje ljudi, i ja želim da čujem iskustva tih ljudi koji su takođe imali jedan put, pa su čuvši Božji glas, Božji poziv, promenili. To je onaj drugi stupac. I treći stupac je možda najteži, o kojem mi možda ne želimo ni da pričamo i teško nam je. Šta sam ja učinio? Gde je moj put? Da li sam ja promenio kurs kretanja čuvši Božji glas? Evo, ja sam vam kratko naveo iskustva ljudi koji su pokazali svojim primjerom kuda su krenuli, ali vam pokazao jedan primjer jednog čoveka koji je mene zadivio kakav je njegov kurs bio kada je on dobio poziv od Boga. Tek kada je nastala Kozara u to vreme, mnogo je dolazilo ljudi sa strane, pogotovo iz tih zemalja koje su bile zahvaćene ratnim vihorom, i baš iz Bosne je došao jedan čovek, Mladen. I on meni priča, Radenko, gledaj ovaj moj put, kako sam ja došao ovde. Zarobili su me Hrvati, bio sam u logoru, dosađivao sam se svakoga dana, ništa nisam radio, jednom sam zamolio, kaže, ljudi, dajte mi nešto da radim. I oni su uslišili taj moj zahtev i pustili su me da čuvam ovce po nekim brdima. A tu, kaže, gde sam ja čuvao ovce, tamo dalje malo nizbrdo bila jedna reka i s druge strane bili su Srbi. S obe strane reke je postavljeno je minsko polje. I Hrvati i Srbi, i bila je reka. I ja u jednom momentu dobijem želju da pobegnem na srpsku stranu. A onda se pomolim Bogu. Kažem, Bože, pomozi mi da pređem živ i zdrav na drugu stranu, ali da mi ni ovaj mali prst, kaže, na ruci ne fali. Jer znam da si ti Bog. Ti si dao meni sve ove delove tela, hoću da pređem čitav tamo bez jedne ogrebotine. I on to i učini. Jednog dana, čuvajući ovce, on krene nizbrdo
Tu su bili, kaže, ljudi koji su njih pazili, nisu njih pustili da oni baš tako slobodno čuvaju ovce, pošto su bili zatvorenici, ali niko, kaže, nije reagovao, samo su čekali da vide kako će on lepo da odleti u vazduh. Pretrčao je minsko polje hrvatsko, preplivao reku, prešao na srpsku stranu, prešao i tamo, znam, kaže, 2-3 puta sam zakačao, to su bile one potezne mine, znate, koje služe u vojsku ranije, sa onim užadima. Znam da sam kačio, kaže, nogama za neka užad, nešto je bilo, i ja sam, kaže, pretrčao tamo, ništa se nije desilo. Mada sam imao problem, kad su me Srbi, kaže, tamo posle uhvatili, mislili su da sam neki špijun, ja im kažem gde sam prešao, kaže, nemoguće, tu samo ptica može da pređe. Samo ptica tu preleće, ne može čovjek da pređe. Cik-cak, postavljeno minsko polje, da ne nagaziš ni jednu minu, to je, kaže, nemoguće. Eto, moguće. Posle 3 meseca ispitivanja, istraživanja, oni su ipak doznali ko je on i odakle i pustili ga, i on je došao u Beograd i put ga je doveo u našu crkvu. I on je postao jedan stabilan, iskren, pošten vernik, koji je pokazao da je taj poziv koji mu je Bog dao i koji ga je dobio, promenio ceo njegov životni put. Eto vidite, to su primjeri gde ljudi i dan danas, znači drugi ljudi doživljavaju ta iskustva, da Bog ima plan sa njima i da taj put koji mi odredimo, u stvari kad mi često kažemo još nisam pronašao svoj put, ali u stvari ja mislim da je pravi izraz da kažemo još nisam pronašao Božji put, jer naši putevi su pogrešni, jedino Božji put je ispravan. Sad trebamo 5 minuta da ispričam ovo što se tiče mene, kako sam ja i naišao na jednu takvu priliku da dobijem jedan poziv, misleći da ću poslati neko i nešto tu i u tom poslu mom, ali u stvari Bog imao sasvim drugi plan. Evo, brat Obradović sedi tu, on je jednom prilikom došao iz Austrije sa bratom Kinderom, ne znam koliko vas njega zna, on radi u Austriji, ima jednu veliku fabriku madraca i oni su odlučili da u Beogradu isto naprave u okolini Beograda jednu takvu fabriku. To je bio njihov put i njihova zamisao i moj put, da ja sad budem tu neki direktor, ajde recimo, te fabrike, ali dobra je namena bila da prihod iz tog biznisa ide znači u pomaganje crkava naših i misionskih projekata i to se meni dopalo i ja sam sa bratom Obradovićem uključio se da pronađemo jednu lokaciju gde će biti ta novo zamišljena fabrika koja će biti tu. I nađemo mi neki broj parcela, placeva u okolini Beograda koji gravitiraju tamo prema zapadu i zaputimo se za Austriju. Dođemo kod brata Kindera, svi srećni, radosni, evo našli smo to i to. Kad on kaže, seli smo gore u jednu sobu, sećam se gore na spratu, u jedan izložbeni salon, popodne, braćo, kaže, moja od toga nema ništa. Moja porodica, kaže, neće to, moji poslovni ljudi iz firme ne žele to, taj projekat propada. Šta da radimo, ja sam ćutao, brat Obradović se malo onako, nije mu bilo svejedno, pobunio na to, ali kaže, ajde da dođemo sutra pa da vidimo, možda će nešto biti od toga. U stvari da razgovaramo. I sutradan on je ponovo došao i ovako ide, treba da sjedemo tamo, da razgovaramo ponovo. Kaže, draga moja braćo, ja sam noćas imao jedan, kaže, strašan san. Sanjao sam, kaže, da u džepu imam neke 2 mačke, male mačete. I kaže, jedna je mače to jako nemirno, jako, kaže, ono drugo je mirno. Pretpostavite, ja sam odmah to povezao, ko je taj mirni, ko je taj nemirni, videli ste i sami. Po nekom ponašanju i gestovima. Ali kaže, taj glas mi je rekao noću, kaže, ti moraš da hraniš ova 2 mačeta. I ja sam već tu prepoznao da tu nešto ima. Verovatno nešto će biti od tog posla dalje. Kaže, idi ti Radenko kući pa ćemo videti, možda će nešto biti od toga. I posle par godina, taj projekat je tada stao, posle par godina oni ponovo dolaze i odluče i mi kupimo plac i krenemo i napravimo lepu, u stvari dođemo do pod krov, napravimo halu i napravimo službene te prostorije poslovne i halu i sve i taman treba da krenemo da radimo, međutim opet zastoj.
Šta je sad? Ne, prođe pola godine, godina dana, hala nova, sve čisto, sređeno, samo da krenemo da radimo. I sad ja sanjam neku mačku tamo. I ta mačka tamo van te fabrike u nekoj livadi, izbačena, i nešto vrti se tamo vam, ali u jednom momentu op, i dođe i uđe ponovo u tu halu. Sad ja, šta to sad znači? Povezujem ja te mačkice što on sanja, ali šta sad ovo veze ima? Kad on dolazi posle par godina, ja čekam da se to kaže, znaš šta, Radenko, ne možemo mi tu da radimo, nego neki Slovenac iz Slovenije će da dođe tu i da to bude njegov distributivni centar. Pa rekao, brat Kinder, to nije lepo, mi smo obećali ljudima da će to biti za našu crkvu, za naše ljude, jedno, drugo, ja sam to radio kao za Boga i za tebe. Nije lepo sad da dođe neko drugi. I on onako razmisli, mi smo se molili Bogu i to, i kaže, ajde, vidjet ćemo. I propadne taj projekat, taj Slovenac ne dođe tu ipak da radi, tako da, eto, vidite, taj san me ohrabrio da to nije to. A onda posle, opet jednu godinu dana, brat Kinder ipak odredi jednu osobu, njegovu rođaku iz Austrije, da ona dođe tu i da mi ipak pokrenemo taj biznis, dugo očekivani. Međutim, on kaže, ako to ne bude išlo, da kad vas zove sa vama dvoma da to radite, onda od toga nema ništa. Ako budete vi to mogli da radite, mi ćemo tu ostvariti lep biznis. I kada je ona došla tu, zaista desilo se neke jako ružne stvari, ja ne želim o tome da pričam, ali nažalost ja sam morao da odem kod njega i da kažem, brat Kinder, ja u takvim uslovima ne mogu da radim. I možda sam malo dosadan, ali opet, ja nisam to izmislio, ali meni opet u san dolazi neka mačka. Treći put. Neverovatno. I opet negde se gura da se izbaci, jer ja ne mogu da verujem šta je sad sa tim. A on rekao, Bože, ovde više nema šanse. To je njegova rođaka, ona je došla tu. Sad je nemoguće više da ja tu opstanem i ja ću da idem odatle. Međutim, kad sam ja njemu rekao neke stvari, sve to, on je tu osobu povukao i vratio ponovo u Austriju. I evo izlazi ovih 10 minuta koje sam obećao, sad ću da završim. Šta se desilo sa ovim? Koji je put Božji bio u svemu tome? Ja sam u jednom momentu ostao, počela su razmišljenja šta će biti sa tom firmom, taj biznis koji je zamišljen ne može da ide, šta da se radi, 3 meseca je rok, i sad đavo vam nudi neke poslastice, znate. U okolini te naše firme, tu u industrijskoj zoni u Novoj Pazovi, pojavi se neki ljudi, i to ne neki, nego oni su bili doktor hemije, jedan nauka. Radenko kaže, evo imaš posao kod nas, vidim da to kod tebe ne ide, 3 godine se mučiš, dajemo ti, kaže, mesto da budeš direktor, evo ti 1.500 eura plata, imaš auto i da dođeš kod nas da nam vodiš firmu. Sad, ko to ne bi prihvatio? Hoćeš li titulu? Evo ti titula. Pogotovo mi Crnogorci to. Hoćeš li novac? Evo ti novac. A ovamo nemam ništa, neizvesnost. I znate, još kad takvu priču ispričate ženi, znaš šta vam ona kaže? Jesi ti lud, kaže. Pa šta se mučiš tu sad, 5 godina visiš, hoće biti, neće, evo ti posao, evo ti pare, šta hoćeš, sve da nam bude lepo. Znate, žene, ne znam, nekad imaju, tako krenu lako za nekim stvarima, ali ja nisam hteo, tu sam bio odlučan, hoću da izađem da vidim dokle će to da traje i gde će biti kraj svemu ovome. Zašto sam ja uopšte ušao u celu tu priču? I zaista je bilo veliko iskustvo za mene. U jednom momentu sam i ja onako krenuo da razmišljam u tom pravcu, da odem, da krenem neki biznis, da radim. I taman kad sam bio na toj odluci da se odlučim da krenem, stanem onako i u mislima, znate, ležim i pitam Boga, Bože, šta ti kažeš? Evo. I Bog mi kaže, jesam li te do sad ostavio nekad gladnoga? Pa rekao, Bože, nisi, pa vidiš da si. Pa jel imaš stan? Pa imam. Pa jesam ti dao da napraviš kuću? Pa jesi. Pa jesam ti dao dobru porodicu? Pa jesi. Pa šta hoćeš, ne veruješ meni? Hoćeš da ideš tamo za to što ti se nudi? Automatski sam dobio odgovor i stao, rekao, Bože, ovde nek ostanem i bez hleba, i bez hrane, bez bilo čega, ostajem tu do kraja na ovoj praznini, ništa se ne dešava, da vidim šta će biti. I brat Obradović je otišao kod Kindera i razgovarao gore sa njim, i znate koja je odluka pala?
možda ste čuli, možda niste. Brat Kinder je tu halu poklonio našoj uniji, našoj crkvi. Hektar placa, 10.000 kvadrata i celu tu zgradu došla je u ruke naše crkve i tu je naša štamparija, danas jedna od najsavremenijih štamparija u Evropi, a možda i šire. Ja vam mogu pokazati sliku, imam tu na telefonu baš kako to izgleda. Ali zamislite koji je Bog imao plan, ja sam ovo skratio, nisam mogao da vam pričam neke detalje koje sam muke imao da se to napravi, borbe sa majstorima i tako dalje, i misleći da ću ja tu sad biti neki direktor ili bilo šta drugo da se radi, ali Bog imao jedan drugi plan, da se napravi tu jedna štamparija, odakle će, kaže, kao sestra Vajč to kaže, ići knjige kao lišće u jesen. Zato, braćo i sestre, poslušajmo Božji plan za put koji nam on nudi, jer to je jedini ispravan put koji vodi u život.